ima dobrodošli ljudi u novi klip. Evo nas ponovo na drtu. Sa mnom je tu Strahinja. Strahinja. Strahinjo! Eee, Strahinjo! Gas, čisu, gas! Gas, gas, gas! Naš se krio! Polećemo! Dobre, po! To, idemo! Evo, stigli smo. Opa! Gde ste bre, ljudi? Gde si bre? Gde si? Gde si ti bio bre? Pa na krovu. A što ti? Gde ste bre, ljudi? Ja sam ulobio krov, nisu. Da. Nisi bre. Ko na? I evo ljudi, došli smo na downhill da pravimo opet nove staze, vi to obožavate. Sad čekamo da dođu Nemanja i još neka ekipica. I sad da stignu, da vidimo desu, sad ću da ih zovem. Ajde, zove ih. Stegni im desu. Jao. E, gde ste? Evo sad ajde bre, bre, gaz, daj, krenite, ajde. Šta kaže? Kaže da krenu. 1.7 dizel, sad kad ovde uleti... Aha, ću slušati tu muziku. Ne, to je... Šta se to probija kroz šljivice? Ja! Wow, low rider! Beš! Ovaj će da... Wow! Rider, stay, remember. Ovo, to si ti, ne? Zdravo. Zdravo? Zdravo. Zdravo, Nemanja, bro. Što tako luduješ? Mi daš jedan pun, bato. Zaglavilo mi se, prosim. Gde si? Zdravo. Ovo je moj novi auto, bato. Nešto prej. Moj novi auto. Nemoj da luduješ. Nemoj, deda ti gleda ovaj klip. Gaz bre! Ma to je jedno drvo, manje više. Briš sad! Gaz! Daj gaz da polete lišće. Vidi ga, ovo je GLS. Pogledaj. Nemanja, drži ga, drži ga! Okači, Nemanja, okači, okači! To! Bravo, Nemanja! Nemanja! Bravo, zajebamo mod! Buk je. 2, 3, 5, 6 godina mlađe kod nas. Content! Nešto radi. Content! Baci ga, baci ga! A? Nakon ove krivine zakucali smo ove trupce, kako već da kažem, celom dužinom. Sada postavljamo drva između da bi se to držalo i onda zemlju preko toga i to će držati zemlju i bit će stabilniji. Ujebe! Stani na ovu škinu. Eto malo ga. Stani, sad ću ja tu da stavim. Ček samo, ček. Ček. Stoji, na ovo. Ovo je lepo. Gde ste? Ne, slabo. Ajde, treba nam i 10 ovih ovako. Od pola metra. Ajde. Ima lazu iz korena ga vadi iz bemure. Obaraj! Vidi ga, Buki. Obari! To ješ na pola, da je? Beri mi se ti udari u glavu. Buci ga. Dobre, Buki! Rođen za drvose tu jebo. Drž ga za noge. Drž ga za noge. To Buki. On ima da se nabilduje od ovih downhilla. Bola.
ovdje ćemo sada na gornjem delu staze, ovdje ćemo još 4 zakucati. Čekaj, nemoj, ja ću. Znači imamo 3 zakucane, još 4, da tu malo drži, čisto da ne siđemo sa staze. Onda ovdje, kada se izlazi iz ove krivine, dodat ćemo ovdje još 5, jer se ovdje silazi dole, ide se u drvo, pa ćemo ovdje još 5 dodati. Trenutno imamo 3. I ovdje ćemo dodati još jednu. A ovdje dole je već sve sređeno, samo još treba zemlju da se... To je to. To je to. Evo, zakucali smo ovdje, ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ovih drvca. Sada tu treba ovako da se grane postave i onda preko toga malo zemlja. I neće ni zemlja da se, to je staza da se obrušava, a i bit će stabilni. Tako da ako i vi pravite stazu, ovo je dobar. Ovo je dobro da se napravi. Svuda gdje je neka kosina, a vi nećete skliznuti. Jebeva, ulazi! Pusti. To je to. To. Daj mi se kjel. Aj ponovo. Aj. Sad. Op. Ček, sej, sad ja. Staj. Stane. Ču odavde kao. Aj, padni jedno. O, ali smo dobri ovako. Vidite, mangulica. Daj se. E, nema od ovog ništa. Čekaj. A, ni ne treba nam to. O, šta mu praviš? Jo, prst. I na kraju i ovdje pukle. Pa nisam to teo. E, ovo se mnogo lako seče, znaš? Ili sam mnogo, jel te jak, a? Ajde, bač. Šta ti? Ovako je nešto upalo. Jo, čekaj, mua. Stani. Konti. Čekaj, ušla ti u oko. A, labrkaj. Stani, nisam re, evo, sad će, ođu mi ti kada. Sad će izvadio. Stani. Čekaj, stani. De? Stani, evo je ozbiljno unutra, je ovdje na ivicu. Nemoj da pričaš. Vidite šta mu palo oko. Ko ono ovo, da vidim. To je diralas. Taj. Taj me dira. Evo ga, Lazar Vučić, on tu. Opa, vidi. Samo pogledom on... Ja ga... Razbio ovaj. Sjeći. Evo, pogledajte, joo, to je lagano. A to je kao novo, znači nema action toga. Ja ga jak srati. Gle, pipni, nemaš trnu nigde, bre. Znači, Lazo, onaj me dirao, znači, vidi taj dio. Onaj, ha? Stani! Daj bilo! Ko te diro? Ček da na cepka prugo! Ko te diro? Čekaj, stani, ja moram da ga sredim! Znači, čekaj! Aaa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 
Čekaj, ja sad, wow. Ja nastupam, malo. Da si teo tri drveta da pogodiš. Ne bi. Au, treba ja. Ne smijem, bravo, beži kurac. Znaš kako delo, samo čekaj da ga udari u ugla. Evo ljudi, pogledajte ovaj skok koji nije skroz završen. Ovo smo nabili, nemoj da zagađaš tvoje sline. Drži to u džepu, stavi. Na gore usta. Ne! Ne, a sam ne. Ne! Sundi rozo! E, ovo je medijet. Ovako, ovo smo nabili jedno pola metra, ovo tako nešto, u zemlju i tamo. Evo ima ovde ojačanje. I sada ovako poređamo drva, da drže zemlju. I dodat ćemo ovde još zemlje, bit će skok ovako lepo, bit će to lep skok. Gde će da doskočimo? Stani tamo. E, tu negde će biti doskok, ovde će biti... Da se napravi, znači, kanta pad. Znači, pripreti točak, ovde zadnji... Ne. I pakiraš biciklo ovako na ovo drvo. Ovde će biti rupa, bit će malo problem da se provuče ovde između, ali tehnika. I nadam se da vam se sviđa nova downhill staza. Biće ovo ubica. To bi bilo to. Nećeš valjda. Za kraj, ajde obori još jedno drvo. E, Nemanja nije ni jedno oborio. Pa pomozi prijatelja. Šire! On me dira, e! On me dira! E, tepi ga sekirom jednom. Tepi ga sekirom. Daj, daj. Pusti, ja, sad za kraj, beži. Ajde, lazu sad za kraj. Gotovo. Ovo će da se nabodemo kad... Da, sad smo sjakli drvo. Morat ćemo to dole da... Dobar. Ništa ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe, dođe vamo da se zagrlim. Ako ste uživali u ovom klipu, ostavite like, share, subscribe. Stani za, za klip, slika. Ono je... Ne, ajde lepo ljudi. Ostavite like, share, subscribe. Ne. Ti se vidi. Nema veze. I vidimo u sljedećem klipu. Ćao.